Meni je veoma drago što smo pored još jedne jako lepe manifestacije, a to je festival Peglane kobasice, krenuli sa, čini mi se, možda i potencijalnijem boljom manifestacijom, a to je Cheese Fest ili Festival sira. Jedna manifestacija, to je Peglana kobasica, se održavati uvijek u zimskim mesecima, januar i februar, sa ovom možemo da baratamo da li će to biti jesen ili proleće. Ono što je meni veoma drago da su već došli ljudi sa strane, znači van Pirota, bit će ovde dosta velika posjećenost. I rekao sam, ovo je festival koji ima mnogo potencijala. Prvo zato što možemo da pridodamo još neke stvari kao što su prateće delatnosti i vinarije i druge manje festivale, a možda još više zato što možemo da razvijemo odnose sa susednim zemljama i sa zemljama sa kojima inače imamo dobre prijateljske odnose. Dakle, zamislite samo da za par godina ovde budu pridruženi francuski sir, švajcarski, holandski, italijanski i tako dalje, a radit ćemo na tome sigurno. Dakle, mislim da će ovo biti manifestacija koja će takođe obeležavati Pirot u narednom periodu. Juče je bio ministar ovde turizma i pored ostalog rekao je da bi vlada Srbije trebalo da pospeši turizam sveukupno u Srbiji i na ovom prostoru. Malo pre sam čuvao čoveka koji vam je rekao da ništa od subvencija nisu dobili. Na tom planu treba sigurno dosta uraditi. Pa mi ćemo da razvijemo gastronomski turizam, to je sigurno. I ono što smo zacrtali još pre nekoliko godina, sportsko-turističko-rekreativni deo Srbije, da se tu negde pozicioniramo. Imamo i vidimo svakog dana dosta posetioca iz Bugarske koji uživaju u našim proizvodima i kafanama. I ovo je sajam bukvalno koji će pospešiti tu delatnost koju smo počeli. Ali kažem da ima dosta potencijala jer zaista u svojoj glavi vidim za par godina da će kao na sajmu knjiga u Beogradu gostujući domaćin biti možda ambasada Francuske ili ambasada Italije. To nam je cilj i u to će ovaj festival prerasti za par godina samo uz dobru organizaciju, dobru propagandu i da pre svega izvođači budu zadovoljni. Čekajući državu da pomogne ovim proizvođačima, opština ima fond za poljoprivredu, šta vi možete da im pomognete? Pa, ja svakodnevno gledam uplate iz Fonda za poljoprivredu poljoprivrednim proizvođačima. Dakle, mi smo prošle godine dali preko 860 subvencija, ove godine će se to popeti sigurno do 900 i više, mnogo njih su stočari, znači šire svoj fond stočarski, šire mehanizaciju, opremu i ja mislim da se poljoprivreda u Pirotu razvija u dobrom pravcu.